Dobroveče, vi gledate Insider debatu. Moje ime je Suzana Trninić. 49% mladih želi da ode iz zemlje. 72% tvrdi da izbori u Srbiji nisu fair i pošteni. A skoro 78% ne veruje ni jednom političaru. To su pokazali istraživanja krovne organizacije mladih prošle godine. Ovu godinu jedan deo mladih završava protestima zbog izbornih neregularnosti. Oni traže otvaranje biračkog spiska, da se istraže izborne nepravilnosti i time, kako su objasnili, podstakne odgovornost nadležnih institucija kako bi se obezbedili pravični uslovi za održavanje demokratskih izbora. Od 1968. preko takozvane plišane revolucije 1991. studentskih protesta 1996. postavljalo se pitanje da li su studenti u pravu i čekao odgovor političkog vrha. Ko na to pitanje sada mora da odgovori? Šta je posao nadležnih institucija, a šta društvo u celini? Razgovaramo u Insider debati večeras. Moji gosti su predstavnici studenata koji su protestima obeležili kraj 2023. godine. Sa nama je Mila Pajić, studentkinja žurnalistike sa Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu. Mila, dobroveče. Koleginica, dakle, buduća. Dobroveče, dobrodošli. Emilija Milenković, također koleginica buduća sa Fakulteta političkih nauka Univerziteta u Beogradu. Dobroveče, Emilija. Dobrodošli. Staša Cvetković, Arhitektonski fakultet Univerziteta u Beogradu. Staša, dobroveče. Dobroveče. I vama. I Ivan Bjelić, aktivista. Ivane, treba li vas dodatno nešto predstavljati ili aktivista? Studirao Filozofski fakultet, odsek žurnalistika, tako da eto, sve kolege u studiju. Sve kolege u studiju. Težak zadatak onda za mene. Ja znam da je ovo vama prvi veći protest u kojem učestvujete sada kao studenti, ali Srbiji nije. Dakle, 90-ih je bilo više studentskih protesta i oni su imali neku svoju agendu i imali neke svoje rezultate. Ono što se od vas sada očekuje je da kažete zašto ste vi u ovom protestu, ali neki od vas su učestvovali u ovim protestima kada je bila Srbija, protesti Srbija protiv nasilja koji su izazvani onim što se dogodilo 3. maja u osnovnoj školi u Ribnikaru i nakon toga u Duboniji i u Malom Orašju. Sad ste vi nakon toga na ulici zbog izbornih rezultata, ali hoću da se vratimo dakle na taj maj, na sam početak, kada smo govorili da moramo da se izborimo protiv nasilja, kada smo govorili da je ovom društvu potrebna neka vrsta reseta, da li smo ili nismo nešto naučili iz onoga što se tada u maju dogodilo? Dakle, a dužni smo da žrtvama i njihovim porodicama bar pokažemo da jesmo. Evo, da krenemo od vas, Mila. Šta vi mislite o tome? Pa, rekli ste lepo da Srbije to nije prvi protest i da ja stvarno mislim da mi ne učimo. Da ne učimo iz sopstvenih grešaka, kamoli iz tuđih i da posle maja nismo mnogo naučili. Mislim da se samo rodio jedan dodatni strah u društvu, strah da to može nama da se desi i mogu da kažem kod pojedinaca solidarnost. Da je to na kolektivnom nivou i da mi osjećamo kolektivnu odgovornost za nepravde koje nam se dešavaju, mislim da ne. Krivica nije na nama, ali odgovornost za mnoge stvari sa kojima se susrećemo jeste. I jedan deo te odgovornosti jeste da izađemo na ulicu. A kad kažete mi nismo ništa naučili, mislite na svoju generaciju, mislite na čitavo društvo, mislite na političke garniture, na koga? Ne želim da generalizujem ako pričamo o građanima. Ja mogu da kažem da moja generacija, kao što je to Komsi istražio, nije preterano zainteresovana da li njihovom krivicom ili ne, to je pitanje. Ali da nismo naučili, mislim da nismo naučili na svakom planu. I državna struktura, politički akteri i samo društvo. Ema? Ja bih samo pre nego što pređem na odgovor na to pitanje. Rekli ste u pitanju da protestujemo na ulici zbog izbornih rezultata. Izbornog procesa, samog izbornog procesa. Da, mislim da je važno da to napomenemo. Ja nisam bila dovoljno precizna, ali ono što sam rekla u uvodu na to se odnosi. Da, mislim možemo kasnije o tome da pričamo, nije problem. I hoćemo. Ono što ja imam osjećaj da smo mi zapravo naučili da kao društvo, generalno, ja bih rekla, budemo mnogo više osjetljiviji na nasilje u društvu, što je možda nije neka institucionalna promjena, možda nije promjena na jednom političkom nivou, ali mislim da smo sad mnogo svjesniji da prepoznamo nasilje i da
adekvatnije nego ranije delujemo i odgovaramo, reagujemo na to nasilje. A kad kažete sad i kad kažete nismo mogli ranije, na šta tačno mislite? Mislim, na šta pre tačno misli? Protesta protiv nasilja. Dakle, ja nekako možda u svojoj okolini to više primećujem. Dakle, možda je nasilje postalo neki demistifikovaniji pojam nego što je bio ranije. Dakle, okej, imamo mi sada, pogotovo oko koalicije Srbije protiv nasilja, koja zapravo jedna od njihovih, da kažem, u kampanji pojma jeste nasilje. To je vrlo široko bilo predstavljeno. Oni su za sve neke stvari govorili da je nasilje, ali mislim da smo zapravo negde uvidjeli da one ozbiljnije vrste nasilja sada definitivno moramo da prepoznajemo, prijavljujemo i adekvatno reagujemo. Sa druge strane, nismo imali nikakav institucionalni odgovor. Ono što smo dobili kao odgovor da sistem nije zakazao, mislim da je ostao kao odgovor i nakon ovih protesta. Dakle, ja ne znam šta može još da nam se desi da bismo mi od... Dakle, mislim da zapravo što god da se desi mi od ovog režima ne bismo dobili nikakav adekvatan odgovor i zato mislim da je jedini odgovor da mi tražimo smenu ovog režima na ulici, da budem vrlo precizna i direktna, jer ako posle ovoga režim nije bio spreman da kaže mi smo učinili bar jednu grešku, bar jednu grešku posle svega što se desilo, to nisu rekli, ja mislim da ne treba da očekujemo da oni... Kamo li da priznaju greške u izbornom procesu, dakle, bilo koje greške, to nije realno. A kažite mi, Jelena, kad govorite o tome da institucije nisu uradile svoj posao, dakle, da je sistem zakazao, evo, možete da mi kažete na šta tačno tu sad mislite? Pa pre svega oni zahtjevi koji smo imali u sklopu protesta Srbije protiv nasilja. Dakle, ajde da se ograničimo na medije. Dakle, mi nismo imali bilo kakvo ukidanje ili regulaciju reality programa. Nismo imali, da kažem, veću kaznenu politiku prema tabloidima koji i dan danas imaju vrlo zapaljivu retoriku i retoriku koja je vrlo štetna po celo društvo generalno. Sa druge strane, nismo ni u obrazovnom sistemu nismo napravili neke konkretne promjene kako bismo zapravo zaštitili. Imali smo to da ćemo povećati broj policajaca, da li smo se sa druge strane bavili tom decom u smislu da imamo više. Mislim, ja nisam ekspertkinja u ovom polju, ali ono što ja mogu da znam kažem... Znam da niste, pitam vas kao jednu mladu ženu dakle, koja studira i koja sigurno ima percepciju društva u kojem živi, da. A na sve vas računam da znate i u kakvom društvu želite da živite. Pa, evo, Stašak, kako to sad izgleda iz vaše perspektive? Pa moram da kažem da smo mi nekako, ono što je meni ostalo upamćeno u glavi je rečenica jednog čoveka da smo mi kao društvo u velikom problemu ako je nama trebao 3. 4. maj da bismo došli sebi, da bismo shvatili koliko je ovo društvo zapravo do korena, evo sad imamo ovu knjižicu, demagoško i obmanjeno u neku stranu. Ali u drugu ruku moram da priznam da se od 3. maja desile su se neke ključne promjene među mladima. Moram da priznam nekako ta transparentnost. Iako pričamo da institucije nemaju dalje tu transparentnost, moram da priznam da su mladi postali svesniji toga i nekako aktivniji i da su se stvarno probudili. Tako da eto, osim toga što su rekle koleginice i drugarice, nemam ništa da dodam, ali moram da priznam da ti naši zahtjevi za većom transparentnošću su zapravo nekako ključni. A kad kažete mladi su se osvestili i žele da sve bude transparentnije, a na koje tačno mislite? Mlade, nisu svi na ulici. Dakle, da li generalizujete povezujući i ostale sa onim u što vi trenutno mladi verujete? Mladi ima mnogo pitanja na koja mi trenutno možda i nemamo sve odgovore, zato što i nama je prvi put da vodimo ove proteste i nekako i mi smo puni pitanja i zahtevamo i od vlasti i od opozicije da odgovore na ta pitanja. I to je nešto što eto, mi možemo da pružimo kao rješenje mladima i mislim da je to glavni razlog zašto mladi ne izlaze na ulice, prvenstveno iz tog neznanja i nesigurnosti, jer niko njima ne osigurava bilo koje rješenje ili da to neće uticati na dalje njihove karijere, što je činjenica jer, evo, na primjer, ja studiram arhitekturu, ja apsolutno nisam novinarka, ne bavim se time, ne planiram da se bavim time. Ovo je bio iz neke nužde aktivizam jer ja volim aktivizam i mislim da je jako bitno i da mi nemamo luksus da se ne bavimo aktivizmom. Tako da nekako ovo je baš izlazak iz zone komfora za sve ljude koji se bave drugim profesijama. Ema je pominjala režim sve vrijeme i taj termin. Termin iz 90-ih godina koji ste ponovo sad koristite, vi govorite o vlasti i opoziciji. E sad, pošto pominjete i opoziciju, jedan deo
društvo je očekivao da će opozicioni blok možda bolje iskoristiti vreme koje je pruženo od maja i svega što se do izbora. Da li mislite da je opozicija idealno reagovala u celom tom periodu, uključujući i onaj koji je prethodio izborima? Kad pričamo o očekivanjima da će biti neregularnosti, kad pričamo o tome šta sve može da se dogodi, kad pričamo o obraćanju onima za koje se govori da ne žele da izađu na izbore jer nemaju za koga da glasaju. Moramo da budemo svesni i pozitivnih strana koje je opozicija uradila i negativnih. Moram da priznam da smo i mi kao studenti i kao mladi ukazivali na neke moguće propuste, na falsifikovanje biračkih spiskova i na neke druge stvari. Da, kad ste im to ukazivali? Pa još tokom protesta, pre izbora, mnogo. Nisu se obazirali na to. Ja mislim da to je njihova neka velika greška što su očekivali da će ova vlast da postupa fair i korektno. Ali u drugu ruku moram da priznam da su do sada iscrpili, po mojim saznanjima svakako, sve pravne resurse i sredstva kako bi uspeli da odgovore na ovu izbornu krađu i da trenutno se svi nalazimo u nekoj mat poziciji na koju moramo, iz koje moramo da izađemo da se izborimo, ali eto, ja bih volila da čujem i šta Ivan ima da kaže Ajde o tome. Ajde da prebacimo, jer on ima jednako jako mišljenje o tome. Da prebacimo priču o poziciji na Ivana. Na Ivana, da. Zbog one večeri, ja. Ba ne samo to, evo, šta mislite vi sad? Hoću i da čujem i od vas šta mislite o ovom delu o kojem pričamo, da li smo nešto kao društvo naučili, ali evo, kad već govorimo o opoziciji, šta mislite o kapacitetima koje opozicija ima ili pokazuje sada i koji je pokazivala i ranije pre izbora? O kapacitetima koje su opozicioni političari pokazali, mislim, neke stvari mogu da pohvalim, neke stvari mogu da iskritikujem, ozbiljno i da pohvalim, ozbiljno i da iskritikujem, ali kada govorimo o tome da deluju neorganizovano, da deluju da ne znaju gde su pošli, a gde došli, to tako stvarno zapravo izgleda. I mladim ljudima koji su oko nas to tako izgleda. Ne uliva sigurnost u krajnju ruku. Da, dakle, to je osnova. Dakle, ne uliva se sigurnost u to da će sutra, kao što smo na početku i tražili, postojati neki plan, da će taj plan biti predočen, da će taj plan imati početak, sredinu i kraj. Ne možemo da odemo ispred 29. novembra i da tražimo informacije o ljudima koji su zatvoreni posle onog razbijanja Skupštine, ako oni to možda nisu radili, bez da smo pre toga uputili zahtev. Mi kada smo otišli ispred Ministarstva državne uprave, mi smo zahtev podneli u sredu, a otišli smo u ponedeljak. Dakle, mora da postoji sled događaja šta tražim, šta uslovljavam, a šta radim ukoliko se to što tražim ne ispuni. I mislim da je to način na koji se politika, neću ja sad kažem, vrši ili obavlja ili radi, ali to je način na koji se postupa u takvim situacijama. I ako želite da vas narod podrži, morate da iščistite svoje redove. Ako govorimo o lustraciji, lustracija je i za one koji su pre toga bili tu. Imali ste svi priliku, pokažete ko je šta radio, ko šta nije uradio, ko šta zna, ko šta ne zna. Isto kao vlast. Dakle, sve da se sklanja i da se radi iz početka. Ima mladih ljudi, ima mnogo dobrih kapaciteta i u sadašnjem sazivu opozicije koji možda ne mogu da isplivaju zato što se ljudi hvataju za ono što tabloidi puste u etar namerno. Te koske koje se bacaju, te stvari. Moja glava se pojavljuje sa glavom Dragana Đilasa na naslovnim stranama tabloida, iako ja sa tim čovjekom ne sarađujem. Mislim, to ostavlja, stvara kontru u društvu gdje će neko reći, e, evo ga, ovaj, znali smo, njegov je, a gdje će neko kome zna reći, pa nije njegov, kako sad? I onda se tu stvori zbun i taj balon koji u jednom trenutku mora da pukne, a kad pukne, treba iskontrolisati reakciju ljudi u tom celom bunilu. Vi uopšte ne govorite lično o sebi. Sve vreme govorite da, a kako vi doživljavate to što je, kako kažete, vaša glava targetirana uz Dragana Đilasa? Prvo, baš me briga, neću da reagujem zato što su to budalaštine i laži. Na to reaguje tužba, a tužba i sud i tužilaštvo će posle toga sa advokatima to se raspravi, neću trošim energiju na te stvari. Što se tiče tog targetiranja, pominjanja u medijima, ni to me ne interesuje zato što to uopšte neće da bude moja stvar. Znači, neće vas obeshrabriti, ne obeshrabruje vas. Ma kako da me obeshrabri, to mene uopšte ne interesuje. To je njihov mehanizam i oni su to navikli. Da mi sad pričamo o tome, rekla, kazala, šta je ko pričao i šta je ko kome izvuku iz fioke, izvlačite iz fioke, to su laži, a u fioke ćemo da stavljamo tužbe i papire koji su potrebni za to. A kako se vraća to povjerenje? Dakle, sad ne govorim samo o opoziciji, nego generalno u politiku. To istraživanje koje sam pominjala, istraživanje KOMS-a, kaže i da 78% mladih, dakle vaše generacije, ne veruje ni jednom političaru. Dakle, nema priče uopšte o stranačkom opredeljivanju. Dobro, ali taj mehanizam o kom pričamo je između ostalog imao i taj plan da obeshrabri mlade, da bi njihovo glasačko telo isplivalo, koje možda je manje
od onog koja bi bila kad bi se svi mladi uključili. Jel? Mm-hmm. Ali oni nas pokušavaju da nam ogade politiku u svakom smislu, da nas demotivišu, da uopšte saznamo šta je politika. Mi imamo stav da je politika isključivo za elitne političare i za aktivno bavljanje politikom, što nije. I onda mladi prosto ne žele kada vide nešto što im nije jasno. Jel, ja sad da vidim ovdje ispred sebe neku formulu iz fizike, ne bih se baš njom bavila. Isto tako kada se njima pruži politika na taj način na koji se nama pruža, onda mi ne želimo njome ni da se bavimo. Tako da to je element njihovog mehanizma. Za mene politika sve ovo, evo i ovo sada je politika. Mislim, svaki izlazak na ulicu je politika, cena svega u prodavnicama je politika, svi naši životi, naše obrazovanje. Jako mi je, samo bih voljela to da kažem, da je opozicija dobro odgovorila na izbornu krađu. Mislim da je to ključ problema, da mi stalno odgovaramo na neke probleme. Mi stalno rešavamo neke posledice problema. Mi smo na dan izbora znali šta se dešava. I videli smo šta se dešava. I niko se time nije bavio, mislim. I niko se time nije bavio. I onaj ko je hteo da se bavi, da, na primjer, ode ispred te arene gde su se dovlačili ljudi da glasaju, je bio povučen nazad. Da se ne stvara problem. I onda smo mi to tako pustili da se desi. Ju! Vid izborne krađe. Hajde sada da rešamo posledice, a posledice se rešavaju kroz institucije koje nam ne funkcionišu. I naravno se nalazimo u bezizlaznoj situaciji. Ali da, mladima je ogađena politika, ja mogu da kažem evo, iz svog ugla da svi oko mene, većina ljudi oko mene, pored onih koji su nama svima saborci i saborkinje, ne žele uopšte. Mislim, imaju svoje neke. Mislim da tako generalno naši građani funkcionišu. Da imaju neke svoje probleme, imaju neki svoj posao. Pa imate i vi svoje probleme, je li tako? Imate ili ste vi baš onako bez ikakvih problema i nemate pametnije posao? Ali ljudi ne mogu da shvate da ne možeš da imaš zdravo društvo bez zdrave jedinke. Dakle, ako mi hoćemo da smo u svom mikrosvetu i da naš mikrosvet funkcioniše dobro, a da je sve ostalo zakazalo, pa gde? Mislim, ja mogu da izađem na ulicu i kažem, evo, baš me briga što ovde pored mene čovjek prođe sa kalašnjikovom i puca. A metak može da me pogodi. Mislim, kako da vam kažem, to je ono što mi sve vreme tražimo neki izlaz iz toga da smo mi zatvoreni u našem krugu koji je siguran, lep, prelep i to sve funkcioniše kako treba, a kad odem da kupim nešto, to ne funkcioniše zato što mi plata nije visoka, zato što ne mogu da se zaposlim u struci u kojoj želim da radim, zato što ako želim da iskažem svoje mišljenje koje nije opšte prihvaćeno, to ne mogu da uradim, zato što ako sam drugačiji, ako to hoću da pokažem, budem zatrpan sa svih strana, od strane tabloida, od strane opozicije, pozicije, bi bilo koga u ovom društvu, to tako ne može da funkcioniše i ne možeš da imaš zdravo telo bez da ti je zdrava jetra, želudac, crevo ili bilo šta drugo. Dakle, to ne funkcioniše. I to narodu mora da se objasni, drugačije ne možemo da rešimo. Da objasnimo narodu. Pa ja bih prvo iz politikološke možda neke svoje sfere, vrlo je teško da imamo zdravu opoziciju u jednom autoritarnom društvu. Dakle, prvo moramo da vidimo kontekst. Odnosno, u jednom sistemu koji je negde kompetitivni autoritarizam, kako to kažu politikolozi, mi imamo izbore, ali je vrlo teško da opozicija pobedi u tim izborima, jer nije zadatak autoritarnog vođe da da izbore na kojima zapravo može da izgubi. Dakle, opozicija nije ni u financijskoj, ni u kadrovskoj, ni u kakvoj prednosti u odnosu na vlast. To nije bilo, samo da, možda malo starija sam dosta, pa da objasnim. Dakle, nije ovo prva opozicija koju mi imamo, niti je ovo jedina opozicija koja nema dobre uslove kada je reč o političkoj borbi u Srbiji. Dakle, mi kad govorimo o svim ovim ostalim godinama u kojima su se različite vrste protesta dešavale, a da ne pričamo o 90-im koje su nosile jedan potpuno drugačiji balast i teret, posebno pred kraj 90-ih godina. Ali izvinite, znači, kakve uslove mi sada tu treba da očekujemo posebne da bismo... Nisu to uslovi, moram da evo, priznam. Evo, hajde da to razjasnimo. To bi trebalo da budu posebni uslovi. To bi trebalo, znači, da mi imamo normalan zdrav, ako uopšte je prava reč, zdravi izborni proces, bi trebalo da postoji u državi koja je navodno ustavno regulisana. Tako da mi ne očekujemo ništa posebno da se nama da, da se desi, da sad mi tražimo da nasilno sklonimo vlast zato što ne želimo ovu vlast. Mislim, prosto neke neregularnosti su se desile, naši zakoni to pokazuju i dokazuju i hajde onda da radimo po zakonu. Sad, problem je što mi nalazimo na zid, da mi nemamo kome da se obratimo da bi se zakon ispoštovao ili da bi se nepoštovanje zakona kaznilo.
Tako da... Možda je to i bio problem, ako se sad vraćamo u prošlost. Možda nakon 5. oktobra niko nije ostao da bude korektivni faktor bilo koje vlasti koja je došla, koja je zauzela vlast. Dakle, ok, imali smo smenu režima, da li je to bila neka revolucija ili je bila reforma? Samo smo zamenili one koji su na vlast, zamenili smo neke najosnovnije zakone, malo smo oslobodili zemlju, ali opet nije bilo nekih najkonkretnijih onih stvari koje su trebalo da se... Tako je. Kad je Ivan pričao, ja sam setila one rečenice, budi promjena koju želiš da vidiš u društvu. Dakle, možda se mi nismo kao pojedinci promenili i onda se nije promenilo celo društvo. Potreba nam je taj korektivni faktor koji treba bude... Ja bih samo dodao da, sad kad pričamo, a i stariji ste, Suzana, pa znate, je li se promenilo, je promenili politički akteri vlasti i opozicije ili se oni samo... smenjuju. Kad govorite o ovom procesu? Pa mislim, 98. sadašnji predsednik Republike je bio ministar informisanja, pa je onda bio u opoziciji, pa ga je sad opet u poziciji. Pa mislim, ja ne vidim tu da se nešto bitno menja ni u vlasti, ni u opoziciji. Zato sam rekao malo pre. Ja vam kažem samo da nikada nijedna opozicija nije rekla da ima dovoljno dobre uslovi, da je uvek bilo u nekom negodnom položaju. 90-ih takođe nisu imali pristup medijima. Zemlja je tek izlazila iz rata. Bila je potpuna izolacija, dakle i međunarodna. I oni koji su učestvovali u protestima isto tako nigde nisu mogli izaći. Ono što ja od vas želim da čujem, jer razgovaram sa studentima, ne pričam sa predstavnicima opozicionih partija, koji su to saveti koji biste dali, hajde nešto menjamo, to je sad na ovom tragu Ema, o čemu vi govorite. Te me tu sad zanima, dakle, koje su sada to suštinske promene koje bi trebalo praviti kako se greške ne bi ponavljale? Greške koje ste uočili kad je reč o prošlosti? Vratila bih se na neko pitanje, nismo adresirali, a već mi je jako bitno da kažem. Mislim da poverenje u politiku i neke političke aktere je jako bitno. I mi to mislimo da je to neka datost koju ljudi nama daju, a bitno je da se zasluži to poverenje. I mislim da smo mi na dobrom tragu da prvo i kao mladi i kao studenti zaslužimo to poverenje od svih ljudi koji izlaze na ulice. A u drugu ruku imamo problem jer mi kao kultura jako mnogo negujemo tu neku, mislim to je neko moje viđenje, harizmatsku ličnost. I ne možete kad vi gajite, mnogo ljudi u našoj zemlji gleda na vlast kroz jednu ličnost i na sve to što neka osoba radi. I onda je to neki drugi problem koji bih adresirala jer mora da postoji taj neki osjećaj smenjive vlasti, odnosno osjećaj da će moći da dođe do promjena i da niko nije tu stalan, kao što je rekao Ivan, da ne može neko 20 godina da bude na vlasti. I neki naš utisak što ste vi rekli, mi smo mladi i mi za vreme koliko sam ja svesna o političkim dešavanjima u našoj zemlji, jedino kog sam videla da se istakao kod mene od 2017. ajde tih protesta 1 od 5 miliona pa nadalje, je Srbija protiv nasilja gde sam ja videla nove političke aktere. I moram da priznam da je možda i zato ta koalicija dobila i toliko poverenje, jer to su neki novi ljudi koji se bave novim problemima, daju neke različite uglove. I eto, to je neki moj stav zašto je bitno da se sad bavimo posebno politikom. Ali evo sad kad ovo govorite da ne bi trebalo imati jednog vođu, već tražiti jedan sistem demokratije sa balansom, pretpostavljam, institucija. To istraživanje, vraćam se opet na KOMS, jer hoću nekako da uključim većinu mladih, kaže 57% Srbije je potreban jak vođa ili lider kojeg će slediti. To je narativ koji je kreiran. Nama je narativ taj kreiran od Tita, od kralja, od Pašića, od ne znam čega. To vučemo kao balvan za sobom sve vreme, ali opet, ja kažem iz svog ugla, ne zanima mene ni ko će da bude predsednik, ni ko će da bude premijer, ni bilo šta drugo. Ako tužilaštvo radi svoj posao, ako policija radi svoj posao, ako se zakon poštuje, a dobar je onakav kakav je na papiru, baš me briga ko je predsednik. Ko je premijer? Predsednik zna se šta radi. Ima pet ovlašćenja, tih pet ovlašćenja ćeš da poštuješ, ali ako izađeš u medije i kažeš da si ti vrhovni komandant, a mi nismo u ratnoj situaciji bili da čuknem u drvo dugo vremena i ne bi trebalo ni da budemo, kakav si ti vrhovni vođa, da te ja pitam. Mislim, kao to je neka stvar koja treba postoji, ta pitanja treba postavi korektivni mehanizam i korektivni faktor koji u ovom slučaju treba da budu sudovi tužilaštva. Mi s tim kao građani ne bi trebalo da imamo na taj način nikakve veze. Ako biramo, biramo na izborima, glasamo tako što je neko ponudio program, što se pokazao, a ne da li je lep, da li je visok ili nizak, što se uvek čuje kao, jao,
koliko je nizak ovaj, a sad ćemo ovog što je visok 2 metra, pa je on kao dobar predsjednik države. Šta? Mislim da je to prebacivanje odgovornosti, da ljudi kad imaju jednu ličnost koja je na vlasti, onda se lako radi, pa nisam ja, nego je on. Za sve je neko krivi, za sve je neko zaslužan. Umjesto da se nekako deli ta odgovornost i da se svi bavimo tim pitanjem, ali mislim da je glavni problem i što je naše društvo, nažalost, skoro prestalo da neguje kulturu političke pismenosti, ako mogu tako da kažem. Mislim, mi smo, Ema i ja, moja generacija, naša je posljednja koja je imala Ustav i prava građana kao predmet u srednjoj školi. Ali ne znam koliko smo mi ikada tu političku pismenost gajili uopšte. Da li smo ikad gajili? Da li je naše obrazovanje... Dobro, da, i to je pitanje. Imala sam ja Ustav, ali ne znam da me baš nečemu naučio. Više sam naučila jel, na ulici i kako funkcioniše. Mi smo imali sreću da smo imali super profesor. Ja, super ali, svi su se bavili tim ali to da li mi, da nam treba jak vođa i da mladi to misle, je vrlo logično i to je ishod koji bi mogao da se očekuje zato što mi jedino to vidimo. Mi nemamo primjer, evo, za početak samo, primjer da neke opštine, makar opštine, lokalne samouprave, imaju drugu političku partiju koja je na vlasti. A ne pričamo samo na republičkom nivou, nego prosto mi na svim nivoima imamo jednu partiju, a više partijski smo sistem, imamo vođu te partije i naravno da ne znamo za bolje i naravno da ne znamo kako bi to moglo da funkcioniše, jel, pogotovo zato što nemamo gde da učimo političku pismenost. A kako ćete to da promenite? Kako ćete promeniti tu rečenicu glasaću za tebe kad dođeš na vlast? Zato što odatle to potiče, dakle, pobijete jednu vlast na nivou Republike i nekako se tim domino efektom to prelije posle to na... To jeste problem, zato što smo u Beograd. Mislim da je to najbolji način. Ali to ona rečenica ništa ne uspeva bolje nego uspeh, nažalost, kad pričamo o politici. Dakle, ako imamo društvo gdje je od uvek se zbog tih političkih pripadnosti zavisilo egzistencijalno lično pitanje, to se preliva i na lokal, pogotovo u jednoj sredini gdje, koja je mali, gdje se svi poznaju. Ali ono što sam ja htjela, ali mislim da isto i meni važno možda što smo preskočili, ovo da mi uvek želimo jednog lidera, ono što si ti rekao, Ivane, da je to nametnuto, stvore neki narativ, meni se čini da je suština toga da smo mi nekako uvek kao narod predstavljeni kao žrtve. Ja od svog detinjstva slušam kako smo mi uvek žrtve, imamo taj sindrom, mislim, ok, to je verovatno nepopularno mišljenje kod većine građana, ali taj sindrom žrtve dovodi do toga da mi želimo da budemo spašeni, da želimo da budemo negovani od strane nekog čoveka koji može da nas izbavi iz svega što, gde smo mi zapravo krivi. Meni je to, ja ne želim više da budem žrtva i da se žalim i da mi je sve loše i da me svi mrze i da svi rade protiv mene i da istok radi protiv mene i da zapad radi protiv mene, nego želim da jednostavno ono, ja preuzem stvari u svoje ruke politiku i da promenim ono što ja mogu. Ne vjerujem da smo sami u tom mišljenju. Mislim da postoje još neke države koje, to jest građani nekih drugih država koji misle da su oni viševekovno u poziciji žrtve. A to potiče od kosovskog mita. Mislim, to je vrlo jasno dakle to dolazi. Ali problem je što mi ne možemo protiv svega toga o čemu pričamo da se borimo ako nas nije dovoljno. Znači, ako mi želimo promene, na primjer, obrazovnog sistema, oni idu sa vrha. E, a mi idemo sad, mi smo ovde. I da bismo mi mogli vrh nekako jel, da menjamo, nas mora da bude mnogo kako bismo mi uopšte došli do promene tog vrha, pa vrh da promeni ovo što je dole. I moje pitanje je zašto vas nema toliko? Evo, da na to pitanje... Ja. Zato što živimo jednu kolektivnu šizofreniju. Mi smo u isto vreme i najveća žrtva i najjači nebeski narod na svijetu. To tako funkcioniše. I tu imate disbalans. A s druge strane imamo ljude koji su uniženi, obeshrabreni, obespareni, kojima je oduzeto dostojanstvo, koji znaju da izađu na onaj miting veseli, ja to gledam, ne mogu nikako da izbacim tu sliku iz glave, kad kaže dobit ćemo sad i 2.500 dinara i paket za glasanje. I prizna krivično delo. I prizna da mu je neko nudio pare za to glasanje. I tužilaštvo ćuti. E, tu smo u problemu. Što živimo kolektivno razmimoilaženje i nemamo sredinu, nego smo ili krajnje jedno ili krajnje drugo i ne možemo da nađemo balans. Da, ali problem je ne možemo mi da se bavimo filozofijom ako smo gladni. Mislim, kako ti građani zapravo mogu da razmišljaju o politici i da ne prime taj mit od 2000 dinara i da znaju da to ne treba da kažu kada nemaju šta da jedu, te 2000 će oni nešto jesti. Ili, mislim, bilo i ono, došao sam u Beograd na ekskurziju da vidim malo prestonicu. Znači, oni nemaju prilike da dođu u Beograd nekom drugom prilikom, pa će iskoristiti tu koja im se nudi. A
nismo slučajno došli do toga da ne možemo da se bavimo politikom jer smo gladni. Mm-hmm. Znači, i do toga je isto sistematski, smo dovedeni do toga i to je isto bio neki mehanizam i nije ovo ništa slučajno. I to je ono što smo prvo rekli u svim porama, godinama. Mi imamo jedan mehanizam koji polako, ali sigurno ubija bilo koju želju, radoznalost u ovom narodu i želju da uopšte ostvarimo svoje građanska prava na različitim nivoima, ne samo to naše izborno pravo koje mnogi nisu iskoristili, baš zato što ga nisu ni svesni da to pravo imaju. E sad, ovo što Ivan, kako Ivan objasnio zbog čega smo podeljeni, je li u svim tim stranima, kako vi na to gledate? Stalno se govori da imamo dve Srbije, pa imamo tri Srbije, pa pet Srbija. Dakle, gde vi vidite te granice tih podela, uzroke tih podela i kako biste ih brisali? Ja samo moram da se vratim na ovo prethodno pitanje, a to je kako mi da pozovemo ljude i šta je neki naš utisak, kako da možemo da, da omasovimo. Mislim da ključnu ulogu igraju ljudi koji se nalaze u tim institucijama, koji mogu i imaju nezavisnost, imaju mogućnost, ali ne prihvataju tu mogućnost da budu nezavisni, koji su dovoljno svesni situacije i koji odbijaju da izađu na ulici. A ko su ti ljudi koji su nezavisni u institucijama, odbijaju da... To su ljudi koji rade u istim tim institucijama, ali nisu ucenjeni i koji mogu da se... Kojim institucijama? Pa ne znam, imamo u javnom tužilaštvu ljude koji mogu, imamo u Vojsci Srbije ljude kome se ne traže od njih da slikaju ličnu kartu, ali oni odbijaju da se probude iz meni nepoznatog razloga, ali eto, kad bi možda na taj način krenuli ljudi da dolaze, da imamo podršku takvih ljudi, onda bi možda bio drugi slučaj. Svakako je super što imamo podršku javnih ličnosti i ljudi iz medijskog prostora, ali to je neki način na koji ja vidim da možemo... Ovaj problem. A kako se oni motivišu? Dakle, to su ljudi koji većinom ne izlaze ni na izbore. I dakle, istraživanja su pokazivali, sad i pred ovih, da je bilo konstantnih nekih 24%, oni koji su govorili sve vreme da nemaju, ne znaju za koga da glasaju, nisu opredeljeni, tako je. I nije im prvi put da abstiniraju u izbornom procesu. Obezvredili su im mišljenje i ljudi nemaju osjećaj da bilo kako učestvuju u tome i oni kad ih možda pitate zbog čega nećete izaći na izbore, van toga što nemaju za koga da glasaju i slično, prvo nemaju informacije, a drugo misle da njihov glas ništa ne može da promeni. Ali moguće da danas neko, ako želi, baš ne možete da dobije informaciju o nečem? Uf, pa jako je teško. Ja mislim da tu podeljenost, jedan problem podeljenosti jesu mediji koje mi zanemarujemo. Prvo, nismo svesni koliko su značajni. Drugo, o medijskoj pismenosti ne treba ni da pričamo jer je nemamo. A treće, neko ko nema pristup N1, Novo S, ko ima Telekom, a nema SBB. Ali ti ljudi imaju pristup. To je najgore od svega što oni automatski... Ti ljudi su u mnogome emancipovani. I jedna radoznalost, ti si to jako lepo malo probijasno. Ali ljudi nesakako isfiltriraju informacije koje dolaze do njih. Ljudi nemaju kritičko mišljenje kada čuju neku informaciju da vide da li je to propaganda ili nije. I opet možemo se vratiti i da to povežemo sa političkom pismenošću i sa političkom kulturom, odnosno ne kulturom koja je negovana u ovom. Ja moram samo, ali ljudi, to da se izrazim, oni time, to su jako informisani ljudi koji su doktori nauka neretko. Oni pljunu na našu demokratiju time što ne izađu na glasanje, a mogu da nađu informacije, imaju pristup svim podacima. Ali da li oni žele da nađu informacije i da li su oni krivi što ne traže te informacije ako im se nudi RTS sa jedne strane i neki privatni medij s druge strane? A naučeni smo ranije i tih nekih 90-ih i pre 90-ih da je javni medijski servis nešto naše, nešto javno. To što on to nije, to je druga stvar. Ali da njima verujemo. Ja sam naučena da je RTS... da ću ja tamo da saznam sve. Ali ja ne pričam o ljudima koji su obmanjeni. Ja pričam da postoji veliki deo ljudi koji su informisani, koji znaju i time što ne izađu na glasanje, automatski padaju u koš ljudi koji glasaju za trenutnu vlast. Jer ne možeš da kažeš da te to ne dotiče zato što imaš super život. Jer neko nema luksus da se bavi time, a i mi nemamo kao društvo luksus da se ne bavimo politikom, što je jako bitno. Ja bi samo to adresirala jer postoje takvi ljudi koji... A gube snagu, gube želju. Mislim da je želja ključni motiv zašto ne izlaze. Ako smo mi sad pričali o 96. i sve je isto, to smo ispred pričali. Znači, iste parole, isti transparenti, iste akcije te koje su bile 96. ćemo mi sada imati ili smo ih već imali. I sad ja sebe da stajem u tu situaciju da sam ja s 20 godina išla na takav jedan protest, da nešto se desilo, ali posle koliko, 4 godine šetanja, i da sad ponovo moram, a radite vi neki mladi, ja ne znam da li bih ja, da imam sad 60 godina, izašla sada na ulicu kad sam već videla jednom i da se promenilo i onda se naglo vratilo jedno 3 koraka unazad sve. Tako, a je li to dobar put? Znate, 96.
ako ćemo da koristimo današnji jezik, je analogna. Dakle, to je na analogni period. Vi danas, 96. 97. Vi danas, dakle, to je unplugged revolucije, vi ste već u jednoj potpuno drugačijem svetu. Dakle, vi ste u svetu u kojem mediji imate u svojim rukama, dakle, telefone, dakle, možete da komunicirate. Govori se da je svet jedno veliko selo, da, dakle, nema tih granica koje ne možete proćete. Mogu li metodi protesta da budu isti kao 96. godine? 96. godine, ja ne znam, ja sam 98. godine rođen, ali ja znam ono što su mi ljudi pričali. 96. nisi mogao posle glasanja da odeš u shopping centar, jer ga prvo nije bilo, a drugo nisi imao para da to uradiš. Bio si gladan, bio si obeshrabljen na sve strane i hteo si da kidaš da bi nešto promenio. Da izađeš i da te mrzi, a danas je to što kaže veliko selo, napisat ću komentar, ja to je moje, pa mi onda napišu komentar tamo, džaba vi ovo radite, idite blokirajte Pink, idi ti blokiraj Pink. Gde si tamo? Dakle, mi moramo da se postavimo u koš da je neko uljuljkan i da živimo opet onome što sam na početku rekao. Dobro ti je ako si se zatvorio u mali krug i on funkcioniše kako treba i to će sve da bude okej. Ljudima mora da se objasni da taj krug bez zdravog društva ne može da funkcioniše, jer ja sutra kad izađem napolje ne osjećam se sigurno. No, konstantno se živi u nekoj situaciji straha, u nekoj situaciji da nas non stop neko napada, da nas non stop neko kida, da će neko uvek da ti kaže ti si drugosrbijanac, ti si prvosrbijanac ili ne znam nija šta. I malo pre ste imali lepo pitanje odakle to sve potiče i ko je generator svega toga. Isti su generatori od prokletih 90. godina do ovih danas. Imamo istu vlast, imamo istog Dačića, imamo istog Vučića, imamo istog Dragana Đilasa, imamo isti... Aha, daće. Znači, imamo iste ljude koji se tu prepliću, hoće li ili neće. To mora da se očisti, da se naprave ispuneni uslovi o kojima je Emilija malo pre pričala. Jel, hoćemo da nam Pink truje i radi ovo što radi i provlači moje slike tamo. Ja im kažem super, hvala vam. Vi ste mog dedu koji je bio koreli SNS-ovac naučili da vi to što pričate i to što radite, jer mu unižavate unuka, a i te okolo komšije i taj veliki broj ljudi koji zna da ja nisam to o čemu vi pričate. I sad vam više ne veruje. Dakle, udarili ste na nešto na što niste smeli da udarite zbog toga što ne možete da se prema nama ophodite kao prema političkim protivnicima. Mi to nismo. Mi tražimo da svako pravo, svakog glasača, da li je glasao za SNS, da li je glasao za Srbiju protiv nasilja, da li je glasao za Miloša Jovanovića, nije više ni bitno, da taj glas bude ispoštovan i bude onakav kakav je bio na tom papiru, a ne da to tamo neko prekraja i dovozi da bi se glasalo onako kako hoće. A to se postiže čime? Mislite, bolje izborni uslovi? Tako je. Između ostalog je ono što govorite da pozivate, u stvari želite podstaknuti institucije da rade svoj posao. Pa ja bih se prvenstveno vratila na taj zahtev da želimo da se otvori, ne samo da se otvori, nego da se revidira i ažurira birački spisak, da vidimo ko su ti fantomski birači, ko može da glasa, ko ne može da glasa i da lepo... Dakle, mi ne tražimo ponavljanje izbora, mi tražimo poništavanje izbora i revidiranje celokupnog izbornog procesa. Ne samo, mislim, konkretan zahtev jeste za otvaranje biračkog spiska, ali ako pogledamo, to je i... Dakle, nemamo samo nepravilnosti, ne kradu se glasovi samo na izborni dan, nego u celoj kampanji, pa čak i ranije. Dakle, i zloupotreba javnih resursa, i kampanja na... Zloupotreba službenih položaja. Tako je, kampanja na prorežimskim medijima, dakle, zastrašivanje birača, kupovina glasova, sve to, dakle, da stvarno ispunimo jedne demokratske uslove za fer i slobodne izbore. Mislim da je to najmanje što smo zaslužili posle svih ovih godina demokratske tranzicije. Ajmo nekoliko stvari sad govorili redom. Kada vi govorite hoćemo da se otvori birački spisak, vama Ministarstvo državne uprave lokalne samouprave kaže, izvolite link otvorenje. Zaista kad se ode na taj link, vi tamo sa ukucavanjem imena, prezimena, jedinstvenog matičnog broja, dobijate i biračko mesto na kojem, koliko ima birača i sve podatke koje želite. Šta tačno tražite da se otvori? Ajde da to pojasnim. Jednostavno da se vidi. Sad vi me ispravite ako ja grešim, ali kako smo... Jeste pokušali da odete na taj link? Mi smo to radili svi pre. Dobro, a šta vam tu sad nije otvoreno? Ajde smo da vidimo da dobijete... Ja bih volio to da kažem, pošto sam učestvovao i pisao ovaj zahtev koji smo im predavali. Prvo, ministarstvo kad odgovori da je
baš to što ste vi rekli, ja o tome neću da pričam, jer jasan je zahtev ovakav. Dakle, ja sam im skrenuo pažnju danas ponovo kad sam nosio ovo. Skrećemo pažnju zaposlenima na ono što je predmet ovog zahteva. A to nije otvoren birački spisak da ja uđem i proverim sa mojim jedinstvenim matičnim brojem gde sam ja i koliko birača ima moje biračko mesto. To mene interesuje. Interesuje nas komisija, stručna komisija koja će da uđe i uporedi zapisnik, to je birački spisak koji je bio zaključen sa 17. decembrom na dan izbora pre toga. Ali i sada, posle toga, kada ih oni vrlo vešto prepravljaju. Sve i unosi postoje u tim tabelama, informatičari i ti timovi mogu to da urade, da se lepo ispita kad je šta unošeno, ko je odakle prijavljivan. Mi smo imali izborne neregularnosti u izveštaju CRTE na kraju krajeva, gde su se ljudi javljali koji su bili obrisani sa biračkog spiska, neki bili prebačeni na druga mesta, i Subotice u Surčin. Šta, zbog S su pogrešili? Ne bi ja rekao da je to tako bilo, već zato što je negde u nekim biračkim mestima morala da se ispuni kvota. Dakle, mi tražimo to i dalje neću da uopšte razgovaram o tom njihovom odgovoru, jer to je koska koju oni bace, pa ću ja sada pričam o tome, rekla kazala. Ne želimo da pričamo o tome. Mi smo tražili komisiju koja će da uđe i baš zbog tih osetljivih podataka pogleda šta se tamo nalazi, imaju obavezu da te podatke ne smeju da iznose nigde u javnost, već da izađu samo sa obaveštenjem gde su bile izborne neregularnosti, ko je gde prijavljivan, otkud birači iz Nove Varoši u Beogradu, otkud birači iz Niša u Kragujevcu, otkud na kraju krajeva birači iz Bijeljine u Beogradu. Dakle, to treba da se proveri. Te stvari da se utvrde i onda kasnije opet imate i u MUP-u. To je i MUP uvezan sa tim. Dakle, u MUP-u je moralo neko da podnese zahtev za promenu prebivališta ili boravišta ako želi da glasa na određenom mestu. To je moglo da se radi i radila se kampanja na tome i zbog studenta koji ne mogu da odu u svoje mesto. Ja sam lično otišao u Požegu da glasam jer mislim da je moj glas bitniji u mom gradu nego ovde u Beogradu. Ali kada pogledamo da je bitniji glas nekoga iz Nove Varoši ko ne živi u Beogradu, da glasa u Beogradu, izvinite, to tako ne funkcioniše. E sad, to je ovaj deo, drugi deo o čemu je Emilija govorila, a to je da svi oni koji rade, a i vi ste pominjali, da svi oni koji rade u institucijama smognu hrabrosti, jel, ili kako ste već to nazvali, da rade za svoj posao. Na koji način mislite da je najbolje ohrabriti ljude da rade svoj posao? Dakle, da institucije, i da li se to naziva i ohrabrenjem, ali na koji način se institucijama vraća uloga koju bi po zakonu, po Ustavu trebalo da imaju? Pa prvenstveno da ne osuđujemo te ljude. Dakle, ništa ne dobijamo ako ih osuđujemo, kažemo, e, ovi SNS-ovci znaju samo da botuju i ništa drugo. Dakle, ništa ne dobijamo osuđivanjem, ali da im pružimo neku vrstu zaštite. Da li je to medijska zaštita, da li je to pravna zaštita, da li je to društvena zaštita, da svi stanemo uz njih. Dakle, da oni znaju da iza sebe imaju neku potporu i da mogu da izađu i da zapravo rade u korist naroda. Ja mislim da postoje mnogi pojedinci u svim institucijama koji tekako savjesno obavljaju svoj posao. Kada bi se na neki način oni povezali, možda zapravo ova revolucija ne mora da se desi na ulicama, možda može da krene u institucijama. Možda može da krene u institucijama ili možda da sinhronizovano nekako svi krenemo, kao što smo zapravo i 90-ih imali i taj policiju koja se pridružila demonstrantima. Možda to može da bude slučaj i ovoga. To niste imali do 5. oktobra 2000. Moram da kažem, vlada strah. Mislim, osim straha, ja ne mogu da razumem te ljude za razliku od Emilije, jer mnogi od njih to radi iz koristi, ne iz straha. Što se kaže, para vrti gde burgija neće. Tako da, mnogi to rade jer imaju ličnu korist i moramo da se osvestimo toga da smo kao narod se otuđili i postali jako sebični. I da ljudi će, to što je rekao i Ivan ciljao malo pre, znači dok je njima dobro, ljudi neće da krenu. I ono što smo mi kao društvo zakazali i 3. maja i sada jeste da dok se nama nešto ne desi, dok neko iz naše bliske sredine nema neki problem, mi nećemo da se osvestimo i da izađemo na ulice ili da podnesemo zahtev ili bilo kakvu molbu ili da se pobunimo. To je, mislim, glavni problem. Ali bojimo se. Ja stvarno mislim da su ti ljudi u strahu i da nisu svesni da time što neće istupiti, što neće promeniti i što neće početi da rade ono što treba da rade i zašto su, između ostalog, i na tom radnom mestu, da će time samo produžiti svoj strah i produbiti svoj strah. I da mislim da je to bolji način da im se objasni da prosto, ako se sada boje, da će time što ne rade ništa se bojati i dalje i dok ne odu u penziju će se bojati, onda će imati malu penziju i onda neće moći da žive i onda će biti gladni. Možda će se i bojati. Tako da, ako mi sada ne stanemo tome na put, svi zajedno, onda ćemo dobiti to da prosto će se samo produbljivati ovaj problem
koji tako može da ide u nedogled. Ali mi smo uplašeni, ali mislim u ovom trenutku moramo svi da budemo hrabri. Mislim, mi smo svi ovdje jer smo hrabri, ne zato što, mislim možda i zato što smo ludi malo, ali da, verujem da ljudi koji rade u institucijama moraju da budu hrabri i da nekako to prevaziđemo. Jer slažem se da ima straha, ali ono za sada nikog nije dobro. To je nešto što bi trebalo svi da znamo. Evo, ovako ja ću da pokušam to da definišem, a da ne pričam o ludosti. Dakle, vi imate određenu percepciju pravde, određenu percepciju toga kako bi trebalo da funkcioniše jedan politički sistem. Moje pitanje je na koji način mislite da objasnite ostalima, jer niste u većini, da je to ta percepcija koja je najbolja kada je reč o budućnosti vaše generacije, nezavisno od toga koje su političke pripadnosti. Ne želim ni u vašu da ulazim. Da li smo u većini ili nismo, to ja mislim da ne možemo uopšte da komentarišemo iz razloga što mislim da je narativ kreiran onako kako odgovara trenutnoj vlasti. A kad govorimo o onome ko je na ulici, evo. Mm-hmm. Pa dobro, neće svako izaći na ulicu. Neki ljudi se javljaju pa kažu da mogu da doprinesu na drugi način jer možda mm-hmm. ne mogu. Mislim, imam ja svoja posla koja moram da radim. Ja snimam, montiram, meni na to ode pola dana, a drugu polovinu dana posvećujem ovome i onda malo spavam pa hoću da zaspijem ovdje u studiju. Dakle, ako pričamo o institucijama, ja na to moram da se vratim. Mm-hmm. Ljudi u institucijama, a ja sam ih posjećivao, Boga mi, mnogo u posljednje vrijeme od tužilaštva, policije, pa i do na kraju ovih silnih ministarstava, ja tamo nisam naišao da mi iko rekao nešto loše. Svi su bili u fazonu podržavamo te, to je odlično što radi, što treba da nastavite raditi. Ako vi, deco, ovo ne povučete, niko drugi neće. Ljudi u tužilaštvu i ljudi u policiji to kad ti kažu, daju ti ogroman vetar u leđa. I ti ljudi koji rade tamo su svesni da oni moraju da budu pokretači nečega što će da se promeni. E sada, ako imate nekog na vrhu ko će da ima moć da diktira tužiocu i da ga postavlja na predmete koji tako treba raditi, kao što imamo u slučaju ovih studenata koji su pohapšeni sada nakon onih demonstracija gdje su neki pripadnici policije razbijali vrata, imaju snimci i slike na to. Dakle, mi ni živimo 96. godinu gdje nije svako imao telefon da snimi policajca kako lupa nešto, pa da ga posle slika sa Gašićem u krevetu, a na istom snimku se vidi da je dobio po ruci od policajca koji je to pomešao njega sa huliganom, jer ga je verovatno čovjek video da razbija. Opet se vraćam na onu kolektivnu šizofreniju u kojoj mi živimo. Dakle, neki policajac je udario drugog policajca ne znajući da je policajac jer ga je video da razbija vrata. A onda je to predstavljeno u medijima kao da je taj policajac žrtva, a kao da su ti studenti koji nisu razbijali neko ko ruši nasilno ustavni poredak jedne zemlje. I onda tužilac koji je Milana Radojičića pustio da ide kući nakon oružane pobune u Banjskoj ili kako god to hoćemo da nazovemo, ne želim uopšte da ulazim dublje u tu temu, osudi neke klince na 5 do 15 godina zatvora i onda pričamo o našoj deci, o budućnosti u kojoj živimo, pa ta deca i da hoće da odu negde, ko će da im da vizu nakon takve optužbe. Gde je srce tim ljudima? A ovim institucijama koji sede i kažu ajde podržavamo, ali nećemo ništa da uradimo, ne možemo ništa da uradimo, možete da uradite. Možete da uradite jer niste manjina, nego ste većina. Većina ste. I ima većina ovdje ljudi koji su pravični, pravdoljubivi i znaju kako se poštuje ovaj zakon. A to što je jedna glava trula i uspeva da drži sve te dobre ljude ponižene i unižene, ti ljudi će morati da isprave kičmu. Kad oni isprave kičmu, tad će ovaj koji ih zlostavlja da klekne. Ja bih se nadovezala samo na to što je Ivan rekao. Kako da mi objasnimo tim ljudima zašto da se bore za bolje društvo? Ako ne zbog njih, onda zbog nas. Ja imam 21 godinu, ako se sad ništa ne promeni, ja ću najverovatnije da odem iz ove zemlje jer ja ne želim da jedan autoritarni vođa vlada celog mog života, iskreno. Dakle, zbog nas onda, koliko god da ovo zvuči populistički, zbog vaše dece, zbog ove dece koje su ovdje, koji su na ulicama. Dakle, ako vi to ne razumete, onda poslušajte. Moja baba ne razume ponekad zašto sam ja na ulici, ali veruje u mene i hoće da ja imam bolji život. I onda zato mene podržava. Ja mislim da ako već ne mogu da shvate nešto što je, da kažem, ono o čemu mi pričamo, demokratije, institucije,
neka to bude zbog nas. Budite bar podrška. Mislim, mi imamo svi neizmernu podršku porodici, to je jako bitno. A bi se vratila na to da je dovoljno, mislim, metaforički ako gledamo, jedna jabuka je dovoljna da pokvari celu kesu jabuka. Tako da, mislim da institucije i ti ljudi koji su institucijama, ako bi se povezali, što je rekla Ema, i probali, i mi, evo, kao studenti, se na nekom našem institucionalnom nivou borimo da izbacimo naše pokvarene jabuke. Tako da, ako bi se ljudi pobunili i krenuli da to filtriraju, ako bismo stvorili neki društveni filter za takve ljude, onda mislim da bismo mogli da promenimo taj neki narativ koji se trenutno vodi u našem društvu. Mislim da je njima potrebna, izvini, moram ti. Ništa. Motivacija, a mislim da bi im motivacija bila kada bi videli mnogo ljudi, mnogo svojih ljudi, mnogo ljudi koji su možda njihova generacija na ulici. I mislim da nije bitno samo pozivati ljude iz institucije, nego sve one koji su nezadovoljni, a za koje znamo da su nezadovoljni. Znamo da su poljoprivrednici nezadovoljni i mislim da ne moramo uopšte mi da govorimo o tome kako oni žive, nego da oni vrlo dobro znaju kako žive. Znamo da su poštari nezadovoljni i oni znaju kada zađu u svoju kuću i u svoj novčanik da ne žive baš najbolje i da, ok, za sada možda institucije neće pokleknuti i neće izaći na ulicu, ali kada oni izađu na ulice i kada mi ne budemo mogli da dobijemo račune i kada mi ne budemo obrađivali zemlju i kada nam traktori budu stajali na ulicama i kada onda i studenti budu svi došli i stajali na ulicama, onda možda neko iz institucije bude rekao imam snagu jer vidim svoje ljude. Vidiš nadu. Tu vidim nadu, tako je. Tako da nije dovoljno da ovo bude studentski protest, definitivno, ali mislim da mi možemo snagom koju imamo, neki su je izgubili tokom nekih prošlih protesta, mi sad imamo neku novu snagu, nismo videli te proteste 96. 2000. i možemo da im ponudimo tu snagu. I evo, nudimo vam snagu, iskoristite je, dođite s nama i poštari i prosvetari za koje mi sigurno znamo da ne žive dobro i koliko znanja imaju koje mogu da nam ponude, a ne mogu da nam ponude jer nemaju dobar život, da izađu na tu ulicu i da onda kasnije mogu institucije da dođu i kažu tako, evo, tu je. Mi nemamo problem da damo naše vreme, našu energiju, naš trud, angažman, kako god je rad, ali neka i ljudi daju svoj deo dobre volje i svoj deo truda tako što ćete izađu na ulicu. Ne možete da pokrećete samo revoluciju iznutra, potrebno je i na ulicu. Da li je dovoljno jasno da li je ovaj protest politički obojen ili nije obojen? Da li je ovo protest za Evropsku uniju ili za Rusiju, za Kinu ili za Ameriku? Dakle, da li su ova pitanja kada vi govorite o potrebi da se oslobode institucije, da institucije rade svoj posao, da se postupa po ustavu i zakonu i da se vratimo na podelu vlasti, da svaka grana vlasti ima ono što ustav kaže. Dakle, da li je to dovoljno jasno u ovome što radite? Ja moram da kažem da se ni vlast nije opredelila hoće li na istok, hoće li na zapad, je li Kosovo nezavisno ili nije nezavisno. Ali vama važno to kad ste na ulici, dakle, da li su vama te teme važne? Vidite sad, mi pričamo o izbornom procesu i baš me briga za floskule koje su oni ubacili, ja mislim da tako dele mišljenje i ostali ljudi na ulici. Znači, hoće li sljedeća vlast da se opredeljuje za Evropu ili ne, ne opredeljuje se vlast, nego se opredeljuje narod. A taj narod kad se opredeli, onda će vlast da uradi ono što je taj narod rekao i koji ga je na legitiman način izabrao i postavio da mu bude predstavnik u tim institucijama evropskim, ruskim, kineskim ili ne znam nije šta. Na kraju, ali ovdje govorimo o nekoj spoljnoj politici i tom spoljnom uticaju. S druge strane, ako mi Christopher Hill dođe i kaže sarađivat ćemo sa vladom, srećni vam praznici, srećni tebi praznici, druže, mi ovdje nećemo da slavimo ništa jer nemamo šta da slavimo. A isto tako kad dođe, pa onda pričamo da li će ruski uticaj, da li će američki uticaj. To su dva zla koja se ovdje batrgaju i mi kao narod dobijamo po leđima zbog toga. A na one institucije o kojima sam malo pre pričao i koje moraju da rade svoj posao, to si ti malo pre dobro rekla, dajmo vam snagu, iskoristite je. Ta snaga koju smo mi dali, ako je ne budete iskoristili, ako je ne budete uvažili, ne budete ustali, treba da vas bude sramota i ne zaslužujete ništa bolje od ovoga što zla koje nas uništava, ne prethodnih 11 godina, kako to može da se kaže, nego prethodnih 50 godina. A mi smo generacija koja ovo mora da ispravi i mi smo društvo koje ovdje treba da postavi jasne stavove, jasne norme da se zakoni ove zemlje jednostavno samo moraju poštovati. Nisu loši, dobri su. Samo se ne primenjuju. Ali ja sam besna mnogo i na naše vršnjake i na ljude koji imaju vremena, imaju energije, ali ne žele da je, oni to kažu,
kažu, troše na ove proteste. Ja razumem da oni možda ne vide nadu koju mi vidimo, ali ja ne mogu da sakrijem bes da ljudi stvarno ne mogu da izdvoje 2 sata za ličnu dobit, za lične promjene, za nešto od čega zavisi njihova budućnost, u krajnjoj liniji budućnost njihove dece. To meni nije jasno jer mi smo svi vaspitavani u nekom drugom misle da miljeu, da se borimo za svoj glas, da se borimo za ono što nam smeta. I ja sam neizmjerno besna, to su ljudi iz mog užeg okruženja koje ja znam da ne idu na proteste jer ili ne mogu da se bave time i odbijaju da uopšte vide problem u našem društvu. Što znači ne mogu da se bave time? Ne razumeju, ne zanima ih, nisu dovoljno informisani. I da li vam postavljaju bilo kako? Šta znači ne mogu... Pa postavljaju oni pitanja, ok, ja odgovorim na ta pitanja, ali to su ljudi koji podržavaju ove sve proteste, ali jednostavno ne žele da dođu i da daju svoje vreme i energiju na to. Zato što mi nismo videli da smo mi protestima napravili, da, protestima od maja koji su tekli, pa i svih protesta koji su se dešavali ranije u toku ovog režima, da je došlo do neke velike promene. I kada ljudi ne vide da dolazi do promene, onda neće ni da rade. Znači, ako znam da neću dobiti platu, tu neću raditi, jel? Mislim, to baš ne ide sa ovim da se bavimo aktivizmom, ali dobro. Tako da mislim da je njima teško da izađu jer ne vide šta će oni tu, zato što ne vide da efekat može da se desi. A ja mogu samo da kažem da ja isto tako ne vidim efekat, ali ne vidim drugu opciju. Znači, opcija mi je da sedim kod kuće i čekam da neko reši naš problem, što se neće desiti, ili da budem na ulici. Pametnijeg posla nemam. Zato što da, u redu, studiram, ali ja ću ovim studijama postati onda, jel, diplomirana novinarka i šta ću raditi? Boriti se da radim u nekom mediju koji štiti javni interes ili biti izdrugljivana i, kako se već kaže, od strane nekih režimskih medija. Tako da mislim da je od mojih studija mnogo bitnije sada da ja pripremim prostor za manevrisanje kada završim te studije, da imam nekako i da živim. Mislim da su ovi socijalni rascepi, da tako kažem, Amerika, Rusija, Evropska unija i tako dalje, super za ovu vlast. Mnogo je lako da se kontroliše podeljenom narodu. I onda se tako gleda i na ove proteste. Da li su ovi protesti na ovu ili onu stranu? Da li da se ja priključim ovima ili onima? Dakle, to je toliko pametno smišljeno da to nema nikakve direktne veze sa nama. Dakle, da li ćemo izborni proces da bude demokratski ili ne, ima veze sa spoljnom politikom, ali nema potreba da se bavimo spoljnom politikom ako hoćemo da u našoj zemlji izgradimo demokratske procese. Dakle, prvo da krenemo ono od svog dvorišta, što se kaže, i da prevazićemo te podale. Moj profesor sa FPN Miroslav Bešić je to dobro rekao. Hajde da ono pobedi onaj koji treba da pobedi na fer i poštenim izbornim procesima, pa da se nakon toga, kada mi kao narod izaberemo one predstavnike koje želimo, da tad vidimo šta ćemo sa ovim komplikovanim pitanjima. Mm-hmm. Ja ću sad vas da pitam samo da li verujete u društvo jednakih šansi. To da. Me zanima i imamo neko malo iznenađenje za vas. Ja bih zamolila kolegu samo da priđe dok mi malo o tome porazgovaramo. Dakle, kako bi trebalo da izgleda, je li utopističko, jel gledate na društvo jednakih šansi kao neka priča teorijska ili ono ovde moguće? Pa pre svega to je društvo gde su svi ljudi u institucijama jednaki. Mm-hmm. Dakle, gde institucije pristupaju... U institucijama ili pred institucijama? Dakle, kad dođete da institucije odlučuju o vama, da ne gledaju, da, ne mere, da, osim po zakonu. Pa da ne bude ono, kako ide ono izreka, mojim prijateljima sve, mojim neprijateljima zakon. E to, bukvalno da ne bude tako, nego da svima bude zakon. Da, ja verujem u društvo jednakih šansi, jer ako u to ne verujemo, onda nismo ostali sa mnogo nade i mnogo vere, tako da moramo da verujemo u to i da se borimo za to, jer druge opcije nemamo trenutno. Mm-hmm. Ja se potpuno slažem sa ovim što Emilija rekla, jer mi je dosta više i prijatelja i braća i kumova. Znači, ja moju sestru ne bih zaposlio u neko preduzeće jer mi je sestra, nego ako ona zna to da radi, to ima da radi. I kraj priče. Mm-hmm. A s druge strane, ovo što smo malo presvrnili, mnogo smo mi ocrnili sad ceo ovaj razgovor da nema promjene. Imalo je promjena, mm-hmm, i protesti su doneli promjene, izrodili promjene, nego nam neko namjerno te promjene amputira da bi se ovaj narativ kreirao. Mi ništa ne možemo da promenimo time. Rio Tinto smo oterali,
na isti ovaj način na koji ćemo oterati ovu vlast, bez obzira što oni opet pokušavaju da ga vrate, svašta pokušava da se povampiri, ali mu to nešto neće moći poći od ruke. I ti efekti se skrivaju. To je ono što je jako bitno, da se ti efekti skrivaju. To se vešto skrivaju, ali to su sve te koske. Mislim da je koska prava reč ili clickbaitovi koji se nama nude, da se mi upecamo, da kada se dešava korupcija nama iza leđa, nama ispred lica je Kosovo i onda mi tako razglebamo Kosovu, a iza nas kradu. Sad su počeli da nas ne kradu više iza leđa, kao pravi lopovi, nego lepo pred nama vidi kradem te. E, mi vama ništa nećemo iza leđa da radimo, možda malo samo, zar ne Savo? Evo samo iza leđa i dok da malo barem napravimo nekakvu novogodišnju atmosferu. Da, nemamo običaj, ali mislim da ste zaslužili, izvolite. I evo dok su ovo naše želje vama za novu godinu, da čujemo vaše i da evo tako završimo ovu novogodišnju emisiju. Želja za novu godinu? Da. Pa ja bih voljela da, kao što smo prvo veče posle izbora, posle izborne krađe, posle te nedelje, osetili, makar sam ja osetila, veliko zajedništvo, veliki bes, nije nas bilo mnogo, ali mislim da smo imali istu energiju i istu emociju. Ja bih voljela da više nas posle nove godine bude na ulicama i da kada se pogledamo da je to dovoljno, da znamo šta želimo, da znamo kako do toga da dođemo i da želimo da budemo tu svi zajedno u rešavanju nekih problema. Ne očekujem da će se ti problemi rešiti sledeće godine, niti godine posle one, da je to jedan postupak, pa i kada pričamo o ovom društvu jednakih šansi, koji prvo mora da revidira visoko ukorenjeni patrijarhat u našem društvu, ako pričamo o jednakim šansama, pa onda sve ostale karike koje su nas dovele do ovoga gde mi jesmo, ali da, eto, za početak možemo svi zajedno da stanemo, ako treba na ulicu, i kažemo nezadovoljni smo, mi ovo nećemo i mi ćemo tu stajati dok ne budemo zadovoljni i dok ne budemo dobili iste šanse, pravdu i pravnu državu. Ivane? Ja za novu godinu želim da se ljudi pogledaju u ogledalo, da se zapitaju kako žive, je li im baš dobro onako kao što misle da im je dobro i možda nije ovo pravo mesto gde ću ja to pitanje i tu poruku njima da uputim, zato što većina njih ovo verovatno neće pogledati, ali pričajte samo sa svojim ljudima, to želim za novu godinu, pričajte sa okruženjem i recite im samo da mogu nešto da promene. Da mogu da promene ako se uhvate u koštac sa tim i da niko ne može biti jači od volje naroda. Mi smo konstanta, a vlast mora da bude smenjiva. Staša? Ja bih voljela da novu godinu, novogodišnje i božićne praznike provedem sa svojom porodicom, uz miru i spokoju i da moji roditelji bar na tih par dana ne brinu o tome da li sam uhapšena ili ne i da li sam okej. Kako stvari stoje, to ćemo tek da vidimo, ali neka to bude moja novogodišnja želja. Nešto osnovno. Ja bih voljela da u 2024. više nijedan moj drug ili drugarica ne napusti ovu zemlju zato što misli da, zato što zna zapravo da mu nije dobro ovde, nego da zajedno svi ti koji žele da odu, izađemo na ulicu i kako bismo ostali ovde. Bukvalno prosto i jednostavno. Evo, neka moja onda želja bude da se vaše želje ostvari. Ja vam želim sve najbolje i u narednoj godini. Takođe i vama. Evo, ovo je poslednja debata u 2023. godini. Mi se naravno vidimo i u narednoj, pa evo, nadamo se sa nekim boljim temama. Dobro zdravlje vam želimo. Ostanite uz nas i samo nas gledajte.